Кой? Ти си луд. Да не из не престала причата в езици ова три дана. Neću tu, tu sam nosila. Daj mi neku haljinicu lepo. Gdje stoje? Čekaj da ti dam prvo ovo. Šta, vitamine? Da. Ja, to je to. Kad čovjek izgubi mozak, uzalud mu sve. Ko? Pa ova. Da mi se vidi mene u invalidskim kolicima, bebica, hvalio se mi. To je šou, to nije normalno. Pasi! Nemoj herbapasta, kakvi herbapasta mi sada? Daj mi brufen. E, s antibiotikom sam završila? Da. Otkud znaš? Pa jevo te sam pričao s doktorom. Čekaj, samo sve. Koliko ima sati, bebo? Bebice, kakav si mi na Gedori? 1,30. Gedora, bre, ključ za odbijanje šahta. Ključ za odbijanje šahta. Zvijenje šrapa. Šrapa? Da. Trebala bi jedna vizica. U da. Zavraća pažnje ovo da. Bebica, doktor. Trebala si mi na kontra, da. Šta je bilo? Pitate kakav se na kontra navoju. Nemoj grupen, molim te. Šta je, Filipe, tebi smešno? Tebi je ovo smešno? Pa i ti si bolestan. Ja sam još od sinoć. Jao, ajde, Nenade. E, nisam vam rekao glavnu vijest. Koji? Yes. Vijest? Yes, voli. Zoki je preminuo jutro su 17:30. Prepetili smo ga samo plahtom. Neka moja laka zemlja. E. Daj vodu, vodu. Jao. Jao, Nenade, šta da radim? Nenade, nemoj da se smeješ. Požuri, donesi vodu. E? Daj. To je to. Kako je prošlo? A? Kako je prošlo? Ko bosa po trnju. Majke ti. Frizura na mestu? Sve na mestu. Nemamo za radnje. E, da. Doći ćete danas malo. Da, da su normalne. Nema šanse, bre, silo. Mi nismo spavali od kada smo odšli dalje. Dobro. Pošteđeni ste. Danas ste na poštedi. Evo.